Podeljena sreća dva puta je veća. Slogan je ovogodišnje Dečije nedelje koje promoviše prava dece da uživaju u detinjstvu, da pokažu svoje talente i sposobnosti. Tokom Dečije nedelje do 11. oktobra u fokusu je inkluzija, solidarnost i tolerancija. To je tema pesme Inkluzija nije iluzija naše kolege Branimira Rosića. Pesma je nastala kao rezultat Panetovog boravka u kampu na Divčibarama sa decom koji imaju razvojne teškoće koje je organizovalo udruženje Multiart. Slušamo premijernu pesmu Inkluzija nije iluzija. Nek prava za sve budu ista, nek ceo svet zablista. Samo od nas zavisi, hoće li srce da se ponosi. Samo od nas zavisi, hoće li srce da se ponosi. Gledamo ovoj gostovanju. Da, Inkluzija nije iluzija. U studiju jutarnjih programa je autor pesme Inkluzija nije iluzija. On je naš kolega Branimir Rosić, a i predsjednik udruženja Multiart Boris Bjelović, takođe naši gosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro smo. Samo od nas zavisi, da. Evo, kaže pesma. Samo od vas zavisi. Samo od nas. To je dobro. Kako ste vi, jeste dobro? Dobro, evo ovaj moj mlađi brat od tetke, Boris. Drago nam je što se malo da se upoznamo, da mudrujemo. Upoznali ste se na kampu, tako? Pa jest, da. Divčibarama i... Mi smo se znali još od ranije, kad je Boris imao jednu akciju... Palačinke, onaj svjetski rekord palačinkama, jel? Pa smo se tu upoznali da kao... I dobio sam poziv zapravo da leteća gitara doleti tamo malo da pomogne. I kad se otišao tamo... Pa je onda po tim kao utiskom, onda je on posle zvao da organizuje kamp na Divčibarima, podržimo porodicu. I onda smo mi otišli kao ekipa za moju emisiju Avanture Banetove leteće gitare i snimili na tu temu. I kad odeš tamo kad si video. Da, baš specijal, da. I onda naravno pod tim utiskom, stvarno je ove... Znaš šta, jako je osjetljiva tema i tu nema prostora ni da čovjek patetiše, ni bilo šta. Zapravo je to, onda pod tim utiskom i napraviš neku pesmu. Ili kamp trajao 3 dana, mi smo tamo 2 dana bili. Ali ovaj... Zato prve strofe su nastale kada ste se zajedno vraćali... Ne, pa prva strofa je bila pod tim utiskom, oni su imali tamo između ostalog i neke radionice, tako i tako, onda sam ja to posmatrao, uzeo gitaru i onda su samo klinci lagano prišli, tako da, eto, tako je nastala pesma. Evo, Boris može da kaže, jel ta, Boki, ti samo klinci glavno. Boris, ajde da kažemo Multiart, da kažemo o kampu, volonterskog udruženja. Multiart godinama radite, suština je da se prihvate različitosti, o čemu i govori Banetova pesma, da inkluzija ne sme da bude iluzija. Suština je da se bolje pozicioniraju deca i mladi sa razvojnim teškoćama i invaliditetom. Letos kamp na Divčibarima, godinama ga organizujete. Ono što je suština, taj kamp je besplatan i idu i deca i njihovi roditelji. Roditelji su stručni saradnici, sve su to naravno volonteri. 5 godina kamp traje, ranije to bilo na Gučevu kod Loznice, na planini, jeli, zadnje 2 godine na Divčibarama. Kamp je 6 dana, jeli, Bane je bio 3 dana. I u suštini, to je jedan drugačiji pristup, znate. Ne samo to što je posebno, nego prosto kod nas nikad nema dnevnice honorara. Sve to je jedna ogromna ljubav, jedan ogromni entuzijazam i nema čak ni nekog velikog plana. Tu se rađa jedna velika ljubav.
prosto svi ljudi koji dolaze imaju ogromne emocije. Prosto, mi smo jedna velika porodica, uvek se pojavljaju dodatno neki novi ljudi. Bane je sa jednom svojom ogromnom energijom i emocijom onako učinio da to sve bude čarobno ove godine. Zaista, evo, sve ovo što se dešava i dalje, u stvari su rezultati tog kampa. Koliko je bilo sada ove godine dece? 140 učesnika, polovina su znači deca, polovina su roditelji i pratioci. Prošle godine prijavilo se mnogo više. Mnogo više, 600 ljudi se prijavilo, prosto nismo imali kapacitet. Pazite, to je sve bez dinara iz budžeta. Sve kako vi to finansirate to sve? Pa, pravo da vam kažem, više ne znam ni sam kako. Znači, dosta je ljudi koji ponude neku svoju pomoć i podršku, da li su to vikendice koje se ponude. Zahvaljujući dobrim ljudima. Apsolutno neki moteli, pa onda neki besplatan smeštaj, nešto vaučera Ministarstva turizma koje obezbedimo, namirnice, hrana, stiže gratis. Prosto u toku kampa su se pojavili neki ljudi koji su čuli iz Valjeva i okoline, hteli su da daju podršku. Konstantno nam se i dan danas javljaju ljudi između ostalog. Tako da, prosto svako u skladu sa svojim mogućnostima, znate, i sve je u redu. To ne mora biti novac. Sve je super, sve je velika pomoć. To može biti apsolutno bilo šta. Znači, neko vaše skromno iskustvo, neko vaše slobodno vreme već mnogo znači, zaista. Pane, kakvi su tvoji utisci? Pa ja sam šta stavio... deca kažu? Pa ništa, evo sad, meni uvek zanima kao da nađemo neko rešenje pa da onda tragamo da razrešimo taj problem. Ali evo, neka Boris stvarno kaže, ova pesma je zaživjela usput tako spontano, ali naravno nismo samo on i ja u priči. Moram da napomenem našeg prijatelja Roberta Felčera, koji je inače gitarista Party Breakersa i Velikog prezira i Plavog ptičića. On ima studio, pa je on isto prihvatio tu ideju. Pa je onda došao njegov drugar Nikola, koji je odsvirao bubnjeve. Pa je onda došao drug Boris, isto Fazo, koji je napravio i pomogao za spot. Pa je naš Igor Petričević snimio to sve. Tako da to se izdešavalo jednog divnog popodneva dok beše COVID-a u Vrbasu gradu. I onda smo to tako napravili. A zapravo je jedna samo ljudska priča. Znači, ova pesma govori o tome, možda su mi sve te stvari negdje zaboravili. Dakle, mi smo svi pod istim krovom. Kao... Jeste ti znao sa kakvim se eto, problemima i teškoćama? Pa da, naravno, bio sam upoznat od ranije, ali drugačije je to... Kada si u kontaktu. Tako je. Htio sam da kažem, mi smo stvarno isto u jednoj kući pod istim krovom. Malo bi trebali možda više da upoznamo sebe da bi mi živjeli zajedno. Jer to nam je definitivno budućnost na svim poljima. Znači, možda je to neki naš sljedeći izazov. Ko što kaže, toga... ja sam čovjek, svi smo ljudi. Pa da, pa to je to. Ali evo, na primjer, kako u muzici može. Kako se slaže muzika, tekst i aranžman, pa onda nastane lepa pesma, onda tako bi i mi trebali. Jer šta nam drugo ostaje? Ako ne postanemo bolji, bit ćemo šta? Loši. Pa onda nekako mi je bolje ova prva opcija. Da, Borise, koje su to teškoće sa kojima se susreću i porodice uopšte i deca i mladi s razumnim teškoćama i invaliditetom, ali i njihovi roditelji? Šta je ono na što oni ukazuju najviše? Eto sad već 5 godina za redom organizujete ove kampove. Kakve su njihove iskustva i koliko im je dragoceno se ovako okupa? Iskustva su sjajna. Okupljenje je veoma dragoceno, znači ne samo kampovi i ova naša zajednička putovanja ili letovanje ili zimovanje, besplatne ili vikend programi, prosto samo druženje, znači imamo grupu porodice u samom Vrbasu, 24 porodice, a kroz Facebook grupu Vozači velikog srca sarađujemo, znači sa udruženjem porodicama iz cijele Srbije, jeli? Znači, kada krenemo odatle, da je porodica finansijski iscrpljena zbog lečenja i raznih programa koje moraju da se finansiraju, znači finansijski ste iscrpljeni, pa onda u ogromnom broju slučajeva dolazi do razvoda brakova, pa se onda znači još dodatno crpe roditeljski kapacitet i onda vam je jasno kakve su to problemi i koliko je teško funkcionisati. Šta znači to kad kažemo jačanje roditeljskih kapaciteta? Prosto pružanje podrške, znate. To putovanje od 6 dana pa plus još nekoliko programa u toku godine vam pomogne da napunite baterije, da se deca dodatno socijalizuju, da se združe. Znači, ja sam otac dečaka sa autizmom, znači on je tek pre nekoliko godina znači stekao svoje drugare, naravno u okviru udruženja. Znate, to je jedna ogromna radost. Oni kad se vide, oni se grle, raduju se. Kad se završavaju naši programe i kampovi putovanja, to su suze na rastanku i slično. Znači, porodice su se iz raznih krajeva Srbije zbližile, odlaze jedni kod drugih. Mi odlazimo na manifestacije kod drugih udruženja. Dakle, nisu samo porodice iz Vrbasa, nego iz cele Srbije. Jer vidite šta, još jedna vrlo važna stvar. Kada se dobije dijagnoza, pogotovo kod težeg oblika invaliditeta, komšije, prijatelji, kumovi, rodbina, veći deo polako okreće leđa. To je zaista tako u praksi, kod svih se to dešava. A onda sa druge strane su neki drugi ljudi koji vam daju podršku, vi sabijete redove i tu kreće prilika da vi u stvari sabijete redove, da počinjete skoro normalno da živite. Taj život nije nikada potpunosti normalan, ali može da liči da bude normalan. U takvim životnim okolnostima vi možete jako dugo da trajete. Znači, dok god praktično su roditelji živi, osoba koja je samostalno ne može da živi, ne mora da ide u ustanovu. To je prilika. Mislim da mi radimo veliku stvar za društvo, naravno svi zajedno. I vi kao javni servis, zaista. Jer zamislite dete koje ode u ustanovu, koji je to trošak za državu.
ili kada živi u svojoj matičnoj biološkoj porodici. To je zaista velika stvar i to mnogo manje košta naše društvo i državu. Svi smo negde na istom zadatku, zaista. A dece, nažalost, sve više. Koliko je dete to lakše da bude u svom okruženju u svoje porodice? Jeste. Pane, kad su čuli prve taktove ove pesme, kako su reagovali? Kad su čuli gitaru? Da, ima tamo u ovoj emisiji, imate, dragi gledalci, onu opciju odloženo gledanje na RTV-u, pa nađite avanture Banetove leteće gitare i Divčibare. Tamo ćete vidjeti jednu divnu scenu, zapravo kako je nastala ova pesma i onda kako su oni spontano prilazili. E, kako su oni prilazili, tako je brzo reagovao naš kamerman na terenu i onda su se poređali roditelji, onda je došli Boris, ti smo, kao šta se dešava i onda polako smo to zapevali od tog. I onda se tako razvilo. A dobro, mislim, malo smo... Ti si razgovarao tamo sa decom koji su braće i sestre dece koji imaju smetnje. Tako, meni to baš bilo zanimljivo. Ja sam ih pitao kao, kako vi sad reagujete, mislim, kad niste ovde na kampu? Kako ti možeš da pomogneš drugu? Sad tu su bili odgovori. Pa idemo, kaže, na teren da igramo futbal. Basket. Tako je, basket. Pa ovaj da doda tamo, ne znam, s ovo kvodu, kome šta treba. Su deca tolerantne, oni razumeju tu situaciju. Ja mislim da su oni mnogo otvoreni na tom nego što smo mi bili. Ali dobro, zato smo mi tu da skrenemo koliko god može pažnje da malo napravimo, ma makar i pesno, taj svet da nam bude lepši. Ja mislim da su oni svesni. Boris je još više od mene na terenu. Ali oni su stvarno posvećeni. On, na primjer, stari brat pa je došao sa mlađim, mama i tata, svi su tu na kam. On vodi računa, naravno, svom bati, pa onda... Kad se posmatri kako oni međusobno, mislim, kako komuniciraju. Pa kad ulaze tamo na neke radionice, onda mu otvara pomažno. To im nikom nije rekao, je sad ti, moraš tri korak ovde. To je ono što osjećaju. Pa mislim da je to ovo što je rekao, glavni utisak što je rekao Boris, da na kraju oni svi odu kući i jedva čekaju kada će sledeće godine. Međutim, Boris ima lepe vesti. Ove godine je pomerio taj kamp na sledeću lokaciju. To je Boki Deo na kuću. Pa, kuća u Sirogojnu, okolina Sirogojna. Sad renovirali tamo kuću, tako? Pa, skoro je renovirana, ne znam, negde nadamo se da će uz Božju pomoć i pomoć svih ostalih dobrih ljudi, znači, naravno, javnih servisa i Baneta i svih ostalih, doći do proširenja, pokušat ćemo zaista da taj kapacitet bude znatno veći nego sada. Tamo su sad već boravile, tako? Kako da ne, znači, već su boravile porodice Sombora, Vrba, Sapatina i slično. I dalje radimo, naravno, dalje nastavljamo, to će godinama trajati pokušaj da se prošire kapaciteti, ali prosto, uglavnom i to na planinama. Zašto? Planinski vazduh zaista jeste terapija, to je vazdušna terapija, lokacije su fantastične, prilike su fenomenalne, verujte, celo to neko selo, naselje je negde uz nas. Učestvuju radnim akcijama kada vide deca donose poklone i slično. Pravi model socijalne inkluzije zaista. Da, ja videla sam u emisiji tvoje Bane da postoje tu brojni ljudi koji pomažu, organizuju se razne radionice, pa šta sve to bude tamo organizovano tokom kampa, tokom tih 6 dana? Pa, dugogodišnji program AT-terapije svakako, sportsko-motoričke vežbe, planinske šetnje. Ono što je interesantno je zajedničko spremanje obroka. Mi to zovemo i kamp životnih veština. Znači, nije to samo druženje i uživanje, nego zaista i učimo neke stvari. Znači, psihoterapeutske radionice sa roditeljima. I to je jačanje roditeljskih kapaciteta. Prosto roditelj treba do kraja da se pomiri sa tom dijagnozom i da zna da će to, nažalost, najčešće trajati ceo život. Znači, to nije neka bolest koja se izleči, nego je to stanje koje traje ceo život. Ali može da se popravi. A pogotovo kada dete raste u jednoj zdravoj atmosferi, u jednoj veseloj atmosferi, onda ono pruža svoj maksimum. Na koliko je roditeljima teško ili koliko im vremena treba da prihvate to stanje i da počnu dobro da funkcioniš? Zaista individualno. Nekad je to možda godina, nekad je možda par meseci, a nekada ceo život. Postoje roditelji koji to nikada ne prihvate. Meni je trebalo, ja mislim, minimum godinu dana, možda i više. Znači, iako smatram sebe snažnim i jakim čovekom, i meni je trebalo zaista mnogo vremena. Tako da treba i razumeti roditelje, zaista. Da. Promocija optimizma je vaša misija i misija vašeg udruženja. Na neki način, kada vidimo Baneta, evo ovako, na prvu i opšte njegov rad čitavog života, njegove karijere. Da, Banet, ti radiš mnogo sa decom. Optimizam je nešto što ga krasi. I mislim da je to i taj segment i Bane uz vas je opet i neki put ka novom nekom dodatnom optimizmu i širenju svesti zapravo o važnosti podrške svoj toj deci. Sad Boris se kaže ono što si hteo da me nahvališ. Ono što je zaista važno i ovaj spot, znači, svaki put kada ga pustite, vi ste uradili jednu veliku stvar.
Znate, to je naš drugar Dule sa Downovim sindromom, jeli, iz našeg udruženja. Svaki put kada vidite kako se on raduje, kako se osmehne, kako peva sa Banetom, da oni znači, pevaju već, čini nešto veliko. Kažu mame da već pevaju tamo, kao da se bude da. Sa tim melodijama. To su sad, misli, to su njihove generacije. Yes. Njima pesma stoji ne na LP-u, nego u telefonu i onda oni to dele. Tako da, rekao sam, već im zvone telefon. Tako. Pa ona polako pesma ulaze, ovo je stvarno, meni je drago da ovde pod našim krovom napravimo premijeru. Jer odatle sve i krenemo. Možemo i uživo malo. Ajde još malo da čujemo, mi da. Uživo, da naučimo Naravno. Svi dobro pesmu. Različiti jesmo, a nije važno gde smo. Nek prava za sve budu ista, nek sve od svet zablista. Samo od nas zavisi, hoće li srce da se ponosi. Samo od nas zavisi, hoće li srce da se ponosi. Daj, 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 daj. I onda sa refrena direkt idemo na poruku. Inkluzija nije iluzija. Inkluzija nije iluzija. Ne, ne. Inkluzija nije iluzija, tako je. Tako je, tako je. U dečju nedelji, eto to, neka bude poruka uz ovu podeljena sreća, dva puta je veća. Šta su planovi ovo za kraj, da kažemo još? Sve ovo što radimo, nadam se da će biti još više. Ako smo uspeli ovo doba korone i epidemije da uradimo ovoliko bez dinara budžetskih sredstava, ja se iskreno nadam da ćemo to moći kada nekako se sve ovo normalizuje. Ćemo da pozovemo još jedan put dobre ljude. Da. Apsolutno, znači svaka nam pomoć mnogo znači. Ako mislite da nešto nije veliko, zaista jeste veliko sve za nas i možete mnogo da pomognete. Veliko hvala isto vama lično, Televiziji Vojvodine, na svoj ovoj podršci u prethodnih godinama. Od prve godine kampa na Gučevu, 2015. godine, Televizija Vojvodina nas prati. Zaista mnogo hvala. Hvala vama najlepše što ste. Hvala vama na gostovanju, da i hvala na izdvojeno vreme. Vidimo se u novoj avanturi. U novoj avanturi. Banetove letečke gitare. Banetove letečke gitare.